Selam i pozdrav, dragi moji. Ajde, danas Selam, pozdravi od mene. stavili smo kaškicu Selam i pozdravi od mene. soli, kaškicu germe i jednu kaškicu ulja. I sada da pravimo kod tije se će soli. To ćeš ti da pologani bureku. Pologani burek, a bit će tanka da bude ko papirčić. Vidit ćeš. Ne, te u glavi. Muž u mene našao posao preko vezi, odmah Puni rodi. cigare, on uvijek ovdje. Ili puni telefon njega, ili puni cigare. Dvije cigare, neka veka. Ja. Prvo kad je došao namjerio je goveda. Pa onda evo sjeo ovdje sad. Znači kuvamo tijesto. Pije ka. To si zakuja kujuku, jel? Pa vidit ćeš kako će biti. Nije da potkuhoviš, jel? Na, vidit ćeš. Biće malo tanije, ja to glavi se. Da vidim kako će to biti. Nisi to nama do sad to Da upravo. vidim kako će biti, ako bude dobro nije ćemo. Sad znam kako ide, letaj. A ako ne bude dobro, eto, pokaži im pa ako se im svidi, nek pravi sebe. Ako ne svidi, ne moraju. Ja. Ako ima onda čuke, mačke mora dati. A ja. Ali nećemo valjda. Ona mora i sa filejom. To će nadovuć, ba ti jesu. Meso, da se nasjecaj, lukaj. A Mora, more, ona mora. hoće smjevenije meso. Ja. Znači se će to malo ovako, moram ruke su u ovoj, vidiš u ti. Pošto sam danas i čistila plastenik, pa sam se i umorila. Dobro mi dođe ako da sjedi. Da uživa. Jes, da se malo odmori. Hvala onim koji se preplatili na moj kanal Seoski život. Hvala onim koji me gledaju. Normalno. Jest. A i onim u stvari koji me ne gledao. Hvala vi i od mene ko gleda, a i ko hoće ne gleda. Ako neće, ne moramo ni gledat. Ja, i tu hvala. Kome se ne gleda, ne mora nikada. Jes, boga mi, ja sam to rekla par puta, ne mora. Krk mrki za kuhare. Jest, ona vidiš kuha. Mislila sam danas pravi ruke. More ona s ovim tijestom otići napolje kako je krenula. Ja. Prikuhao i zakuhao, jel Jasmina? Ja, da bude mekše, da bude tanko. Aha. Dva put, tri put zakuhao. Ko živi na selu, on uvijek ima posla nekog, uvijek mora nešto raditi. Ja. Taki je život. Je. Ja. Šta ćeš opet bolje rodi, nek svijet smisat. A ja, bolje ti je Pa ročna. jest, ono, naporno bude nekad i... Ali ovo sebi nađem i da mogu se i odmoriti. Da bude svako oko. Jest. Onda uniđem u kući i motam veš, imamo posla i od toga. Ali nisi Jasmina uzela gljiva kod Majdi? Nisam, ali nema gljiva sad. Da Ja. bude bilo. Kod Majdi? Ja. Gdje ću opet kad bude biti. Ima oni bukovače, ja njih ne volim. Neko ona bere gljivo ko bukovača. To neće. Yes. Evo kako morate biti jesti. Eko. Mehko, ba malo ulja, ovo će točno ulja, ma sikira. Ovo. Nemam se ovo šta skirao, ti se skirao, ti to Da se malo još spremaš. prekuva da ono bude. Sad ćeš ti to fino lijepo očistiti, to mi je još bolje.
Ja. Izgledat će ko... Bit ćeš malo, to će Iz biti. pusača. To Yes. će biti učice manje, ali će morati biti potanko. Jedno kad se ispeče, onda vidjet ćeš kako će te biti. Hoće li bija Smiranko iz pusača? Ne mene ništa biti ko ispasača. Kad se ispeče. Moraš na električni ili na drva ispeći, ali nema pojma ko to. Ja sam mislila jedan dom pa ću sebi skuhat probu i ispasača baš da ispeče. Ali kuću s velikom probom, kad samo joj ti jedemo, neće niko. Znači ja, s kiselim mlijekom ja pijem. Jo. I sa slatkim mora se pršulja. Se mora napraviti. Pa mora to, ja. A jo. Prestežno sad kad ko dolazi, nekad kahu hoće, nekad sok i to je to. Nekad neće ništa i kad pogledaš šta da spremiš kome. Prije je bilo noćalo se po 2-3 noći. Ko gljive smo spovali. Ako zaliješ kavu, ne pitaš ako se neće nijest kavu i kolač i to je to. Ja. Zato je viče. Ja. I zato samo to nama je što spremiš. Četa, oto. Ima ovi bližni kad dođu. Isto, samo što sam uvalim kad sam stavljala kisle, ubacivala sam jednu kaškicu šećera, jednu kaškicu germe i pol i jednu kaškicu soli. Koliko će se Ipa i Mirsa bi u Sloveniji jako kad dođu? Evo, vidiš. Da moj prije. Samo kuhoj. Ne. Ona upije ulje, ona nadolazi. Kad ona nadođe, onda Ja. ću iznijem nevojno meso, onda ću ucjecaju. Pa dobro, ti dok to hoću sad tebi iznijeti meso, neka ono malo se otopi. Evo, kako ona Dok mora to biti. to pripremiš, evo vidiš. Eko. Vidiš. Sad su peruke. Napravimo ovu sviđa da me staji. Evo opet kad bude stajao, on se nije smetao. Ti si to pripremila, Ja. Pa Sad ćeš ću kasnije- da ona nadođe. tijesto. Ja. Aha. Sam ga krpnu sada. Hej. Evo sve izdiva postupak, nije to ništa Bog znao. Evo, ja rovim po vatici. Da ti si svaki dan i noće. Ko šta radiš ti moraš biti tu. Da rovim. Jest. A ja, Korovac. ovo mi neće... ne, odmah to sklonim. Neće trebati. Nema potrebe da po kuhinji ostavljaš, što opet moraš sloniti. A opet ja to moram emiva. I to brašno će mi treba za to. Pa brašnom doj, ostavi tu nek. Ovo će Stoji. nadoći tijesto od... I to je to. Evo... Jes. Evo sad, Sad ću... sjecat luk. Meso evo pripremljeno. Jasmina će sad sa svojom motorkom da reži. Jel da hoćeš? Ja. Neće popuna onaj... Pa znaš ti kako. Kako ona mora i da mi... Bolje i na auto nek da prste uvijek isiječe. Ovo ne vidi da man dao. Ja. Ovo je da bo. Kako ti kažeš,
Ako nekog ne voliš, ti ćeš jest luka pa ćeš plakat. Nije, kako umre, ako bejka te nije niti žao, uzmeš vičeva luka i to. I plačeš. To je nazoru. Evo ga, vidiš. Motorkom, gledati kako ona reže. Gdje si motorka, ne čujem. Slabo se čuje, vada nova. Opet ujeda uk za oči. Kako što si... Kad se odlači. To se kaže tako, jel? Ja. To su možda ti. Možda si ti? Jesmo, i ti se odli Lukis. I Jasmina, jel? Ja. Aha. Puno možda stavila luka. Sve je ljubav ujeda za oči. Jeba. Tako ne... Neko, ajde ići ući ostati. Sad ću Jasmina početi plakati. Meni se plače. Ovdje si. Ja. Ili mi je žao što Jasmina pravi? Ja što? More biti. Samo ćemo baciti ovo. To je to. Hoće Jasmina da bude jednačita. Boga mi je ljut, ne valjao. Nekoga haman. Sad sam ja uzela ljubičastu dugovoljka, imam onoga našega Ja, čipe vidite da je ovo... i uzet ću još kilo onoga iz. Ja. Oni crveni, naš. Vidite da je zdravo taj luk. Pa Jasmina viče aj kupi, pa ću vidjeti. Joj, znaš da imam ja čipu, oni isto ljubičast. Neke viče ovi drugi, hajde. Samo da neće truhnuti, u mene dosta truhne luka. Ja volim. Da li je što se natori đubre, šta je, nemam pojma. Ali vidi. Nemoj plakat, jesi joj žao nose i sve, koliko plače. Koga? Ti. Pa jo. Ovo. Luk pa ti ima. Bože dragi, luk koji ja mala. Da li je? Ne. Evo ću baciti. Da mi ne smijete. Jasmina se samo ćoška čuva. Ko je ovo? Ja, Zilja. ja, da se ne skloni, onda mora biti non stop. Vidiš. Ja, sad ćeš stavljati žaločine. Ja. Mokre mi ruke. Ajde. Bolje mi opet na stolu, dole ako mi spani od pločice odmah se razbi. Zato i vičem. Jeste ovo nešto neko izaturio? Pa zato što je plastika okolo, sigurno ono malo vidiš da je vrućije. Malo je fali. Ja. Zato što je okolo guma. Neće ja puno babegati da to ne bude presno, da bude pasovi. Tako? Ja. Rodi kako hoćeš. Ja se ne miješam što ti spremaš. Taste. Evo. Ja vidim kako će to biti. Lijepo će ovo biti. Vidit ćemo. Vidimo, nisam ni izostala.
Hoće biti lijepo to, hoće. Samo što tanjira razvije, ono se... Dođu ga veliko papir. I nije ko kifla, iđe ovako, iđe. Isto ono kupalog, onaj burek. Možda sam ja opravila. Ja, opet ono stane, nije baš kako treba. Evo ga. A jeste ti iza crvenila Jasmina? Ja. Ko novogodišnji paket. Ja. Ne možemo ću ovdje još malo pomost. Tepsi. Mi ne reklamiramo ulje. Ja tu je samo... Možda flašu. Bima. Evo ako se bolje vidi, možda se ne vidi tako. Ja. Možda sam trajno uš. Ne vidi. Tu ti mogu biti dvije juke. Dvije one kupe. Oho, a ću to prosuli. Neću, ajde. Ja bi ti pomogla, ali ne mogu. Osmija. Mhm. Eto i kako ćete ispati. Inače, kad se manje ukladnije, bit će lepši, pa pijem s ovu. Nije pa i o to, sam ti sa njom. Kuvoć. Jest. Jasmina, ko će jedu? Ovdje puče. Institucija zamazana, ne vidi se to baš na... I ne vidi se. Nisam vidjela da si to da nisi rekla. Nije pukla, nego... A ćemo to baš. Tu moraš komodno s otijem dok se ne... Samo mora razvijati to i to. Vidimo se zavljeni. Možda mora biti dvojima. Ja, raspolovit ćeš i Ja. na dvoje. Ako te hoćeš da ti je tanje i bit će ti ljepši. Sumi se stavila ulja. Malo nisam, možda ne ići. Stavi opira da bude jedno razabrano. Ovo isto juku moraš razvući. Ja. Nije jukavo. Vidit ćeš samo dok se ja... Čemo da zgoda, onda nije juka. Ja volim ono natrokutani sirnicu. Tako mora se napraviti burek isto. Ja na trput. Ja. Ali mora i biti juke, ono, da razviješ juku pa malo da ono se osuši. Ili uzeti gotovo. A ja slabo uzimam juku gotovo. Samo kad baklavu spremam onda. Je tanka? Treba nama skuhati i se pogače opet čokoladnu. Što Jasmina kaže. Jasmina ne voli. Je tanka? Ja. A vidim ovako vas. Ja.
Vidiš, ona su mene razvili kao papir. Mhm. Nemoj da to pukni ko sjelna. Pa ja. Ne boli me grlo, ona se tako zamukla. To si sigurno puno pjevala. Evo, Pa zato ti je tu. Jel da jest? To ja? Ja. Nisam. Nemam ja kad pjevati. Gdje babiš? Evo. Možda da bude sitniji. Tako tu Jasmina sprema. Gledajte. Eto tako. Jest. Kako nas sprema. Nama je lijepo gledat. A još bolje kad se ispeče. Ja, jest. Jest. Da bude ono sitnije, da bude da ima... Tako. Jabo. Tako. Sad se znači iz tog kuba vidit ćeš. A dozgo se zatvori sa strane, a da dozgo ne izići. Ujukavo, gledaj Fatima juče. Budeš kad samo Gledaj Fatima juče. Nemoj ti meni da ti ništa ja to ne rodi. Što? Nemam ja to udira sa ti. Jesi mu dala to Ja ću nije, ne mogu ja raditi. Da vidim kako će biti. Valjda treba da bude dobro, neće valjda biti da je ružno. Ne, pa ti će biti ružno, tako lijepo izgleda. Se ovako pokupi. Da ne ja Vidiš ti kako će to lijepo biti, gledaj ti. Isto onaj pologoni burek. A ja je tako se zove. Pa eto, Nuška. Ja tu tepsiju. Treba je neko pomoć da drži tepsiju. Ne može i Brat neće sjeo onda, ne smije ustati. ko ustane, ja će mu kišma. U okviri ili će biti iskrivit? Ja. Šta si rekla? Jedno će biti. Jabo. Ne veze, evo ću to očistiti. Opraćeš ti to u mašini? Jo! Biće ruke mašina. Neće ti možda moći nista sve to, morat ćeš u dvije tepsije. Vidjet ćemo kako će biti. Pa ja. To će biti. Pa isto ko polomani burek, samo što burek u onom veliko juka. A ovo koje se ovako moram se napraviti. Da ću opre ruke. Draga Jasmina, ti ćeš istrlja ruke perući. Vidimo kako će to biti. Lijepo. Tanke juke, to će biti isto pologani burek. Ne mogu ovo osjeti možda. Ne moraš, će samo da stegni. Stegni, to je tako. Nema potrebe. Nešto, možda nešto da i ja naučim od tebe. Ja od tebe učila sad ti, pa ne, ona sprema više ono za mlađi. Više sprema i voli. Ja sam spremala kako mene moja mama naučila, eto ona još nešto drugo hoće da nauči. Ja sam nju naučila što sam, ona drugo sad sprema. Što se znao da se uči, bolje je znat više nego ne znat. Ali tako jest. Bolje kad je znat neki imati. Bolje rodi, samo rodi. Znači idemo do uzgovor, sad ću okrenuti tako. To što je ovo, ko nije mi baš sjela ako na ruku. Nema veze. Što? Eto vidiš. Vidit ćeš ona. Samo nek je ona mehka. Vidit će biti mehka, neće vada moraš čovjek razbiti glavu.
Neće ba. Neće ba, to će biti mehka. Ovo nešto se sekirao. Može ovdje do malo. Nema veze, super je to, dobro. Možda malo ovdje debelo. Nije. Uzete si opet. Zato vidim, treba ti još neko da pomoži. O to baš kad o to već vidiš. Evo kako Biće je. 4, vidiš. Pa Ja, tamo 4. može po rogu, ne nas petero. Pa ne mora po jedno, jel Iz? Treba malo više. Pa da ostane. Bolje kaže da ostane, nek da nestane. Da ne bi pomagača, tamo bi bilo. Jest. Dvajest imat po. Tako će to i u nas biti, a ne imam pomagača, ali smo nas 4. Gdje u mesa, stao me ovdje. Ja ostala mama za kasnije da se. I sad na ruku idemo za oči. Nema. Da ti plače. Pa ne mogu, njoj žao, vada mene što sjedim ili je tebe što se umorio danas. Izvrnu. Ne znam, šta je gore, jel? Topovno. Ćemo kako će biti. Lijepo biti, tijesto mehko, a hajde spremaj ga, ne pametuj. Ne pametuj. Jest. Evo ga ovo, kad ne ide pametujem, onda rodi. Bude kožano, bude rod, nek da sjed, gubi dome. Tiko staro, sjedica je, budi, kad imaš 100 godina. Bude mi malo debelo. Evo no, ne se osjeći. Da to bude mehko, ne se da bude debelo. Pa se ovdje evo prevrne. Evo vidiš kako mora biti tijesto. Jest. Vidiš? Mehko. Mehko, mehko. I tanko. Ti to raspoloviš. Jo. Ja kako pa ti ima, kad valja mi roditi. Tako? Tako Pa ne moraš ako ne Moraš ići. i... Kako kaže onaj. Moraš koju juku napraviti ono. No. Ja. Ovo ti vidim kako će ovako biti. Bolje će tako biti. Tako kaže ona, bolje da bude lijepo ili ne lijepo. Jest, tako je. Moja Jasmina evo sprema. Lijepo je dobi zamjenu. Kad za pojes lijepo je, no, Ma nema veze, kad se šta god je. To je dobro. Ićete kako će ispasti u mene, pa i vi možete napraviti sve. Tako? Hajde. Pa ja, to je kupo lagani burek. Javo, isto. Neko more sloga juke, neko kako ko voli. Neki napravi. Kako kome plaše. Ja. Pa ovo je samo Nama je lijepo. Nije ako zatvorena pizza, zatvori tam i bom je. Da ne bi izletila, jel? Pa ja. Tu ti hoš da kažeš. Da ono ne bude... Vidiš kako ono mora biti je. Eno već. I ovako ćemo. Kako je ljepši, izgledniji. Vidiš? Ja. Vidiš? Da vidimo kako je. Ajde. Kako će moja biti. Pa tu ti do sad nisi tako ni prava. Ajde. Ja da probaš. Mora i tako, sve jedno. Kako bude, bude.
Tako? Mhm. Ovo mogu nešto drugo onda napraviti što sam tijesta. Možno ti to tevcija nek bude da se mora ispeći. Da se mora ispati, da se mora jesti. Jest. Eko me spominje. Momak. Neka me poželio. Evo ga. Fatima. Koliko mora biti ovome ovako. Ja. Stojiš od ta uzad. Niti neka mudrolija. Vidiš kako to ispane balon. Prelijepa, boga. Može treba malo Ćeš još jednu? jednu? Još jedna, eto ga. Onda ću ja. Može ovo tijesta možda iskoristiti slatkovog nekog. Moraš isto sa lomom i trapi sirom. A moraš i to, iši mene slatko se napravi. Hajde vidit ću šta ću. Napravi ti to. Jedno slatko si napravila. Napravila sam onda sa slatkim pa nisi ni pojela. Ići mene da se napravi. Ajde pravi onda, hajde. Da sad ju. Možda će ti biti malo. Možda Možda će nam biti malo. Nešto minus curi kako sam nama. Eno, lokum si napravila i ne, slabo hoćete da jedite, već malo omrsno. Joj, jedite što je. Jedite što ti jediš. Ja, a vi nećete. Polupće ovo. Puno će biti velika, polupće. Raspoloviš. Ja, Nema veze. jesam ga raspolovila. Ako kažu, sve se može kad se složi. A Jasmine ruke najbolje se slogaju. Kad hoće. Mhm. Sad ćemo ti ovo zalit. I onda da nam mora ići. Ajde, opet mi sad je jedno stavljamo da oprat. Pa ti uvijek sudja sabereš. Za sebe da imam što naučiti. Jest. Ja. Mogu ovako malo zazvoniti puno stvari. Samo da ono, kad se bude pekla da ne izleti. Kuće izleti nema kud. Kako je ono zatvoreno, ono da ne mene nikud. Neće to nikud. Eto. Čekaj da ovo popravim. Samo polite. Uljem i to je tu. Malo. Spremno za pečenje. Malo da uzmem to je tu. Ja. Evo vidite. To je to. Ljubavac tu. Sad će se metnuti da se peče i to je to. Ja. Evo ona će pol tu ulje. To je to. Sad prasa samo ovo. Ja. Ja ću ovdje da se ispeče. Pa ćemo ti pokazati kako izgleda. Eto ga. Sad ćemo praviti sa salomom, znači napravili smo ono bivo, neće nam može biti da sam nekako počela sa salomom da pravim. Sad. Sad ćemo uzeti sira na prvu. Sad ja i Jasmina pravimo novu, najnovije izdanje. Da je Jasmina ozbiljna kad drlja. Gledaj, gledaj. Ozbiljna si drljao. Zvali sam brati, napravila će sjest. Kad sjede, maće to rastopiti. Neću ja više, ako potrošim 50, mogu na.
Sad je Jasmini baba u kadar, evo ga, on sam drži da snima. Da vidi šta Jasmina sprema. Sad Jasminin babo kodir. U kadru. Nisi kao da ti si sad. Sad ćemo. Gdje si uzela salamu? Kod Majde? Ne, boga mi. Sad ćemo imati sjeći. Ja bi mi dok mi bude, ne znam koliko ima tijesta. Ovo sam ovo nešto najbolje, ali nije lišaj. Pilećija, ti tu i voliš. A ono ima oko parizer i zato je ona ono i čvrsta i nije buzno. Zato ti nju ne voliš. Samo da je za mene jezati za daček. I tu mene pol mozga, ali sam to zaboravila. Ali ne mislim. I tako ja moram nešto robiti. To tebi svaki put. To je tebi u novici. Ja da šta robim. Da moraš nešto da Zaboraviš. tražiš. Bolje je jako robiti nego poslije. Sam ne bi što... Pa ja, kad ne iš rovi, kad dok si mlada rovi. Ćemo, znači, drugo ćemo salamu. Salamu? Ćemo dozgo da se rastapi. Evo sad ćemo sad vidjeti. Se zalijepi. Jel neće mu trapi silo izlazi, valjda mu Da to neće moja rodica Fadila gleda, pa će ona praviti jako. ne pravi. Nek sprema. Šta ju smeta? Vidiš. Dobra večera, ako ostane od vidiš večere sad. mora... Samo more pogrijati. Namjerimo govor da nama isto. Koliko ostalo ti jest. Ovo mora nadno, omjeruje se. Koliko imao ti jest, a toliko muzike. Pa ja, tako nije. Ne već. On sad smije. Evo, on ga stavi. Inače, opet se ja porušim. Hamdo razvijao. Ti si Hamdo da razvijaš. Jesi čuo? Ti si Hamdo. Nemoj da bi otišao bez kadra. Jesi čuo? Kadra. Ja. Sad ćeš ti to još malo. A ja koliko možemo još malo ti jeste, ne više. Mora ti biti u tu tevsiju. Moru. Mora nama biti. Ne, u tu tevsiju, mora nama i ono pita biti. Šalim se jo, već Ajde, sad ćemo ovo. Tako će ga od njega pripolovati. pripolovati. Hoćeš. Idi ovo, lola. Sad ćemo mislim bez večere i kako sam napunila. Samo nek ne pali napor. Ne, do Bog i to nam još fali. Ne, ići spas, nisam što se kirao. Gdje mi salavetu samo jednu izgorčenu pita. Bilo koji dole. Izgodit će pita.
Gdje treba sira, mora lakše opet nasjeći. Uj, ovo da se idzie bolje. Uj. Ne valja ovo. Što se odmotalo i... Che blocco. Moram polako, ja. Znači, ovo je to. Zato što je Tanja Juka, ono... Ma je ovo... Samo ne odmotao. Gdje dosta tanka? A? Ništa. Tonka mora biti još, da bude ovdje... Preko pitam ćeš. Ne, to biti. Dok se ono pizza peče, ovo jako čitno peče. Ja neću moći možda biti neki dno. Ne znam. Nju ne dam otpusti još više. Če ne da. Bitte. Ćemo na nasjeći. Vidiš, ona je tanko ko Juka. Mala Jasmina, tvoje to pečeno. Ja, još jedna Juka imaš. Čica, za nam će biti. Če možeš staviti taršiju? Nek malo Sviši se, nju čuvaš. porivi. Mora biti patan kad stavlja visira i ovoga ću. I majneze stavi. Ne bude još mekše. Evo polako razvija putica. Metka već je počelo odmekivat unik. Zato je. A zato je mehko bude lijepo i ukusno. Bolje. Jel ti dovoljno moraš narezati sebi? Na herendo onda. Ja sam ovdje. Sira sam morala još. Ja to imam. A vidiš kako je ti lijepo. Ja. Ono je lijepo mehko, samo ne poduzuješ u vodi.
Mehka. Jeste. Dobro, nisam od nikad. Da vidimo kako će biti. Pa ti probaj. Jedan je probao pa se usro. Nama kad je prvi put napravila kifle, pa napravila smisom, stvarno su bile prelije. I od tad ona pravi, otkad, jer ona išla i u srednju tek školu. Jo. Ona je to počela. Joj, govorim da pusti nokte, da iđe da dogrodi, ona meni, iđi ti. Pa ne mogu ja sve da iđem ja, baš ti moraš, ti si cura. U mene je obrnuto, evo. Ne znam, očištit ću ja isto. To je kuhinski sto, ja volim tu razvijam i okej, to je dobro. Ti da mi sam zaboravila staviti majonez. Ja. Nisam ja nikad ono prava, da vidim kako će biti. Evo, ako se more... Sjeb ostane. Ko voli kečap, mora staviti kečap. Ja što volim. Urveta što hoće, šemf, kečap. Tako volim. Mi ne volimo, Esa voli i kečap. On to mora jesti kasnije. Sebi. Uz jelo. Viš Jasmine Tanjirića njezinije. Od Ona Nene. to više ne govori za Tanjirće. To je Tanjirić, još je evo ovi imao drugi sad. To je od Nene u njej. Jest. Pa to je se prije koristilo taj Tanjiri, to je narod koristio. Ja kad sam došla i pohode ih, ali inače i što god je, ovo je bilo, ovi Tanjiri. Možda su bili. Jo. Nije bilo ovo, tevci je bila. Pa jako voli, pa sve budali. Tačno jest. Ja vidiš kako. Prije živo bolji bio. Ne Vidiš. znam, meni. Ja vidiš. Jako sve opičen narod. Jes, hvala, sve mu smeta, ono Ja. što je Bože svašta. Ne rodi, Facebooki, smeta mu svako. Ne obavezi. Da ima obavezu da rodi. Sve zanima se čime. Nego smišljao kako će tebe privariti protiv tebe biti. A to baš kod nas i nije dobro. Ono je to da... Kakav si musliman, džabe klanjavaš. Nemoj džabe klanjat ni Boga molit. Zašto moliš? Što varaš narod i ohljagavaš. Nema veze ovo, hajde. Nek narod vidi šta ja radim. Da ne kaže ja ne radim, jer ja stvarno se trudim, radimo svi, bez razlike, sve četvero. I kad radimo svi. A što god neko priča nešto bez veze, to je drugo. To je njegovo Što bez mišljenje. veze priča, pa je sada kako ko Jest. rodi posla. Što bez veze govori ko svašta. To pričaju, prosi, ne prosim ja ni od koga. Ja se snimam onako da vidi narod što ja radim, čime se zanimam, čime se bavim. Eto. Ma neće pristojan rijet. Nikad neće. Neko se blamira, neko nešto, bez veze. Ja mene se nikad blamira, no, svako znao svoj život i kako će roditi, kako će zaroditi. Ja sam više tu, A ja više snimam od sebe. hoću da se snimam da vidi narod šta ja radim. Ja. I čime se bavim i od čega pare zarađujem. Pa ja, meni žena četvrtkom, sutra će žena mi doći. Znači, Evo, mora svako sve napraviti da se ne i blamira. sira i mlijeko i
Kajmak, Ne sve. potraš pesalo. To su ukupne pare, to je najbolji. Ovo da pišeš u sasku, nema od tog ništa. Piši, propalo. Jeste da. Evo sam znači gotovo napravila tepsiju. Da bi je mogla ovo manje malo stiskati, da ona bude kako treba nema Zdravković. Što se puno... opet valja na mene za poslom. Zapravo je ulje kako sam krenula. Tri, četiri. Salamu. To si još malo pripremila i to je to. Evo, Tako. stiže drugo jelo. Evo, šefica je donijela. Evo, vidite i nju koda. Mene ne treba kodar. Mami ne treba koda. Mene ne treba ni kodir, ni kaderenica. Ne ide pa mi tu ispalo. Merko, ispalo je baš dobro. Ajde idem mi to ispeći, onda im pokaži od mesa ovoga i oto što si Ja naspio. ovo kad i ovo Ako ispeče. ga bude istinica, da već mora napraviti. Jest. Ja, na večer nek pravi. Moram da on ko voli šta nek pravi. Vidi što burek. Jer ja moram ići pripremat za sire. A pokazat ću kako se siri. Ja kako siri, mislim godinama sir. Nije masni, ovi sir. Obični sir. Obični sir, ja ću pokazat da vidite kako se to Kad radi. bude se ovca i ona, kad bude mus, to ću ja. A kravu ja znam mus. I to nisam znala, nego ovcu nije uzela i naučila se. Pa jo, sve kad se hoće, tu se nauči. Sam jako... I ja sam se naučio rodit, pa rodi. Pa jo, ja sam ostao bez roditelja od 21 godinu. Ostao bez oca 20 godina imao, Ja sam mogao biti klošar, mogao biti hodat i ovo ono, nego nikom ja ne mislim zla. Ako me mislio, Bog njem dao. Ja mogu svakog prokletiti. Svako nek rodi za rodice. Jo! Neće mu biti dosta. Mene su moji roditelji vaspitavali da ne napadam narod, da radim svoj posao. Ako ga su drugi napadali, Ja sam neko viče, puno ima salome, kako se vodi. pa ti praviš po svom čeifu, svako po svom Jasmina. Ja za to viče. Ćemo se ne zamotat, nema mene odmotala. Nije ovo pa teško, to je ko juku. Samo urastao onda na debela. Ja. I da bude mehka, normalno. Evo, potroši mi. Ja to treba imam sudija. Možda, eto vidiš da mora stati u tepsiju tamo, u knapu, sa ovom tepsiju.
Još jedna ima. Eto, tamam. Če imamo sad. Onda pokodat ćemo i ovdje opituju ovom kako se ispeče. Bude si da evo ne mogu dok mi ići, manje će pišati. A ja? Idem do i to da se ispeče. Evo sad ću samo da nju napravim. Kako Bože, dragi, kako... kako se izgleda. Jest. Ja imam prac jako suđe. Čugost. Suđe. Koparaju suđe. Evo gotov je burek i vidite se sa ovom i... Jes, to isto pizza zatvoreno, to što je ono Ma nije napravila. zatvorena pizza. Ne znam šta, ovo je vam burek u pologani. Evo vidi kako izgleda. Vidiš ti. To je predobro, preukusno, uzmirilo se. Kao da mi je ispečeno ispod sača. A nije. Ovo je malo vrevo, ali... Dobro, hajde samo neto pokož da vidi se kako je to. Eto, vidiš. I to je stvarno, evo. Nemoj da se... To tako izgleda. Evo ovo je znači burek. Jest. Lajkujte, pretplatite se na Seoski život, komentariše, šejrujte i pretplatite se na naš kanal. Pozdrav za sve i koji me znaju i koji me ne znaju. Hvala onim koji se pretplatio i hvala i onim koji se nisu pretplatili. Pozdrav i od mene. Pozdrav i od mene. Pretplatite se na Seoski život da bi što više... Imala gledat da mogu vam još Jest. više lijepo snima. Hoćemo baciti.